Srbija se oslobodila od Turaka veoma kasno. I to se odrazilo na mnoge polja, mnoga polja u životu Srbije. Naročito se promenilo u Beogradu kada su stigli Belogardejci. To su Rusi koji su bili u ratu sa ona kako zovu ta oktobarska revolucija. Tada je kulturni život u Beogradu apsolutno buknuo. Tada su mnoge lepe zgrade napravljene, recimo Narodno pozorište, posledica dolaska tih Rusa. Oni su to i projektovali i održavali i tako dalje. Onda u Kraljice Natalije bio je Ruski dom. To je bila jedna lepa, predivna zgrada. Na krovu te zgrade bio je postavljen ravan krov i to je bila ruska škola. Moja majka je bila prijateljica sa ženom upravnika te škole. I onda se to mi je ostalo veoma do sećanja, jer majka je odlazila često tamo i vodila mene, da ona sedela i sa detka stanom pripila kafu, a ja sam se igrao gore na krovu te zgrade. Oni su imali te najlepše igračke, najlepše trotinete i sa sve, i onda to je bilo veliko zadovoljstvo da se ide tamo. Kada su došli Brozovci, to zgrada je data ovim Sovjetima. A inače kulturne priredbe su bile na veoma visokoj ceni u Beogradu. Ljudi su odlazili na predstave, to je bilo potpuno normalno da se ide u pozorište, Narodno pozorište. Nije bilo toliko tih pozorišta kao što je to danas, ali bilo je dovoljno da zadovolji potrebe i ukuse tog naroda koji žive u Beogradu u to vreme. A bioskopi su bili uvek puni, bile su lože pozadi gde se sedelo u ložama, to je bilo malo skuplje, a to su vam glupi koristili da dovedu tu devojke i sad su se radili u tim ložama, nemam pojma. Kulturni život je bio na visokom nivou. Jer Rusi su doneli sa sobom celo njihovo bogatstvo u kulturi i podelili su se nama. To je bilo je vrlo, vrlo ukusno i vrlo lepo i ljudi su u Beogradu u to vreme, iako su bili mladi građani velikog grada, ali Beograd nije bio baš tako veliki grad u to vreme. Oni su mnogo doprinjeli da se kulturni život u Beogradu razvija vrlo brzo i vrlo lepo. Pozorišne predstave su bile uvek rasprodate, naročito Narodno pozorište. I ne znam šta drugo da vam kažem. Da li vi pamtite neku posebnu pozorišnu predstavu ili neku posebnu bioskopsku predstavu na kojoj ste bili? Ostalo mi je u uspomeni predstava Hajduk Stanko. Ja ne znam da se to uopšte davalo posle Drugog svetskog rata ili ne, jer ja nisam bio tamo. Hajduk Stanko bila veoma popularna predstava
I ja sam uvek molio majku da me vodi tamo da to gledam, a svi su i ostalo mi to i voleli da gledaju Hajde i Stanka. I sad su tako lepo dočarali te događaje iz tog vremena, beogradski glumci. Znate šta, ja imam ovde nešto kod mene što možda i vi nemate tamo u Srbiji. Moj otac je 22. godine kupio gramofon. I taj gramofon je mnogo nama značio, jer to je bilo entertainment koji smo mogli da imamo kod kuće. I to su bile ove gramofonske ploče i to se navijalo na kuku tamo. I onda se puste ploče, i onda ploče su bile razne vrste. Imali su komedije, narodne pesme, svašta. I taj gramofon ja sam donao kod sebe ovde u Ameriku. I evo ga stoji na veoma prominentno mesto kod moje kuće. I što je najvažnije, ja tu imam i originalne ploče iz tog vremena. To su bile komedije, šta ja znam, i to stoji tu u dnevnoj sobi kao nešto što je iz tog perioda. S vremena na vreme odem, popustim neko od tih starih ploča, koje su veoma humor u to vreme bio i drugačiji. Možda bi nekom drugom prilikom mogao da vam pustim jednu tu ploču da vidi, da čujete. Bili bismo vam veoma zahvalni, verujem svi, jer ste nas ovom vašom pričom veoma lepo iznenadili i zapravo pokazali nam kako su ti neki dani iz prve polovine 20. veka pre skoro 100 godina mnogo bliže i mnogo više deo nas nego što to možemo da zamislimo. To je potpuno normalan život. Živjelo se veoma bepazično. Beograd možda nije, ja ne znam koliko je stanovnika imao Beograd to vreme, možda ni 400.000. Svako je znao svakog gde je živeo. Ljudi su se poznavali, družili, bili su bliski jedan drugom, svi su imali isto poreklo, svi su došli sa sela srpskog. Tu se često govorilo i izvodili se uspomene iz Prvog svjetskog rata. Nije bilo kuće ili familije kojima neko nije poginuo ili je veoma teško ranjen u Prvom svjetskom ratu. Narod je bio totalno normalan život, kao i normalna Evropa. A da nastavimo ovo što smo krenuli oko gramofona, to je vreme takođe kada se sluša radio. Koliko je radio bio prisutan u vašem detinjstvu? Koliko su uopšte deca slušala radio i kako ste doživljavali radio aparat? Danas evo svako domaćinstvo ima televizor i po nekoliko televizora. Deca gledaju televiziju od najranijih dana. Kako je to izgledalo u vaše vreme? Pa televizija u moje vreme, dok sam ja bio dete u Beogradu, nije još bila izmišljena. Nije postojala televizija. Postojao je radio. I bio je ustanova Radio Beograd i tako dalje.
ljudi su se okupljali oko radija, nikad još nije bio radio prozor u široke mase. Redko, bile su retke kuće koje su imale radio. I onda postojali su programi na radiju koji su bili veoma dobro slušani. Malo, da se da kažem, gledani, ali nisu bili gledani, nego su bili slušani. I ovaj, bile su popularne komedije, narodne pesme su uvek tu stajale. A, vrlo često se Kovšilov skupljao u nekom stanu u Kovšiloku, gde su vlasnici stana imali i radio. I onda bi tu se skupili da čuju njihov favorite program. Ima jedna zanimljiva stvar, posle drugog svetskog rata, bio je jedan mangup u Beogradu, Maksim Todosić. I onda on je varao ljude, govorio da je on Maks Todosić i da je on Amerikanac. I onda kada su ti radioaparati počeli da crkavaju, on se predstavljao starim tetkama kao stručnjak za popravku radioaparata. I on je Maks Todosić koji je došao iz Amerike. A to je radio iz prostog razloga da bi otišao tamo i onda bi tetke ga nudile svim mogućim stvarima, onda je zbog tih svog nutkanja i otišao tamo. I onda gleda da zaostane što duže i one bi mu davale sendviče, šta pravilno sve, šta trma. I on uvijek bi je završavao svoj posao tu. Gospodjo, ja ovo ne umem više da sastavim. I onda se žene vatale sa glavom, vidi mangu pa šta nam je uradio. Tako da ti radioaparati su bili na visokoj ceni. I nije to bila roba koju je svako mogao da ima. To su bili ljudi koji su dobro stojeći, su imali aparat, su imali radioaparat. Beograd je takođe imao i zoološki vrt. Da li ste vi posetili pre Drugog svetskog rata zoološki vrt i možete li nešto da nam kažete o tom zoološkom vrtu? Zoološki vrt je bila velika atrakcija. Deca su obožavala da odlaze u zoološki vrt, samim tim su terali svoje roditelje da idu tamo. A Boga mi i roditelji su bili veoma zadovoljni. Bio je veoma upečatljiv taj zoološki vrt. Lepo je bio uređen, sve je bilo čisto, uređeno, životinje su hranjene kako treba. I mi smo uživali u tome da vidimo egzotične životinje koje nismo mogli da vidimo kod nas kao domaće životinje. I tu smo se uvek skupljali i gledali lavove, sa lavovima smo šizali. Gledali smo lavove, tigrove, zmije neke velike. Lepo su bili opremljeni prostori gde su te životinje bile održavane perfektno. Bile perfektno. I mnogo često smo išli u zoološki vrt. I onda malo na zoološki vrt, malo na Kalemegdan, malo na stolice koje su plaćane. I tako kad odete, ceo vikend se provedete. Vrlo prijatno. A druga beogradska izletišta, danas je veoma popularno otići u Košutnjak, na Avalu. Da li su postala još neka druga izletišta gde su Beograđani mogli da provedu vikend?
Omiljenije provod je bio da se ode u Košutnik. I onda se to obično upakovali neki sendviči i onda se ode u Košutnik u prirodu. I gledali smo da ostanemo tamo što duže. I to je bilo, bio bi popuno vašar. To toliko sveta bilo u Košutniku da ne možete da verite. A tramvaj je išao, tako reći, do Košutnjaka. Tako da je vrlo dostupno bilo da se ode tramvajom do Košutnjaka. I onda bile su neke česme tamo. Ne zaboravio sam kako se zvalo to. Mislim, Hajdučka česme, tako nešto. I tu smo išli smo na to, pijemo tu vodu. Imali smo neke čaše koje se odmetala i koje su bile u delovima i koje se pritisnete i onda se one smanje i oni delovi se vuku jedan od druge. Tako može da stane u džep. I onda je bilo veoma popularno da se te čaše nose i da se onda pije voda sa tih česama u Košutnjaku. A gde se tramvaj okretao, to je bila jedna kafana. E, na Miklinici smo volili da nas vode u tu kafanu. Stariji su pili špricere, a mi deca smo to dobijali da pijemo neku obojenu tečnost, ne znam kako se zvalo, klakeri. Onda nam kupe klaker i odozgo je se zatvarao sa neka staklena klike. I onda gurnete prstom tom te klike i ona se otvori. To je bila se zašećerena i neka se zašećerena voda, ali bilo ukusno. I onda to dođemo i sednemo u prirodi, opušteni, i pijem klaker. Moj tata ili šta ja znam, špricer, tramvaji se okreću, oni tu sede stariji i sretno svoje prijatelje i poznanike i onda baš im lepo i prijatno da tako provedu vreme u prirodi. A mi klince smo bili veoma srećni da dobijemo klaker. I onda se provedete skoro ceo dan. Baš je lepo bilo. Da li je konak kneza Miloša tada bio otvoren kao muzej? Ti kak jeste, kak je bilo lepo uređeno. To su imali ture, neko vođa bi išao unutra i pričao narodu šta je bilo, kako je bilo. A tu je bila jedna kafana, ne znam kako se zvala. I onda malo idu, pogledaju konak, kako se zvali kod konaka, a malo kafane. Kafane su uvijek bile popularne. To je uvijek bilo prvo posjećeno. Šta se najbolje tada spremalo? Šta se naručivalo najčešće? Špricer. Pošto leto su bila vruća, i onda da se razlade, svi su pili špricer. Pivo nije poštelo. Sad možda novina za vas, jer se sada pije pivo. A onda se pio špricer. I onda sedne, jedan špricer, molim vas, i zanesem u špricer. I za decu su uvijek bila neka slatka pića. A ta slatka pića bila nekada šećerena voda i u boji. Nama je bilo veoma zabavno da možemo prstom da gurnemo kliker unutra da otvorimo flašu. Ćevapčići su uvek bili na ceni. Sve je bilo dostupno. Svako je mogo da kupi sebi u
šta je volao da jade u kafani. Roštilj je bio uvek na ceni. Ljudi su voleli roštilj. A bilo je drugih jela, bilo su kuvana jela, bilo je svašta. Sve je bilo, ništa nije bilo kriminalno. Bilo je nešto malo, ali sve je tolerabilno. A recite mi još sad, bila je veoma popularna, to jest danas je veoma popularna Ada Ciganlija kao mesto, kao kupalište. Da li su se tu Beograđani kupali između dva svetska rata? E, ali to je bilo potpuno drugačije. To je svega, na Ada Ciganlija nije moglo da se ide, nije bilo povezano sa glavnim delom Beograda. To ste ili mogli da preplivate do Ade Ciganlije ili da sednete u čamac neki da platite da vam dos privezu do Ade Ciganlije. To su uglavnom bila sportska društva koja su bila na vodi. Plivanje i šta ja znam. Ali nije bilo onako masovno da se ide na Ade Ciganlije. To je više bilo bilo je više sportsko neko izlaženje tamo. A posle drugog svetskog rata, to se mnogo promenilo, ovi su napravili tamo 316 čunda. I već to znate kakav je taj deo tu bio. Ali pre rata bilo puno komaraca na Ciganliji. Kad odete na Ado Ciganliju, kad se vratite na Ado, sve ste su jedan iz komaraca. To je bilo užas jedno. A to zaprašnjavanja nisu ni postojalo. Znali, pošto nismo imali pare, onda smo tu radili, šta smo radili? Uvatimo i skinemo se na drugoj strani i onda tu jedan uzme odela i plati čamac, a mi preplivamo. Tako da smo prolazili sa malom svotom novca da možemo da pređemo na Ado Ciganliju. A tramvaj bio je, ne znam da li to imate još, bio je kao otvoren. Sedalo se u otvorenim tramvajima. Bila neka žičana ograda i onda tu se ulazilo unutra i onda vas tramvaj dovede do Senjaka ili kako već. I tu se istovarimo i onda ajde ko će da nosi odela. I tako smo se snalazili. Da li su se tramvaji okretali i tada kod gospodarske mehane? Kako da ne. Ima izbjela dobro, ono da se okreće tramvaj, pa su imali neke dugačke motke. Pa onda neko ko njih dođu i okreću ono s onim motkama. A mi znamo, pogledamo da će nešto da se desi, da nam bude interesantno. Znači, tramvaj se okretao i u Knez Mihajlovoj ulici. Tada je koliko bilo tramvajskih linija? Pa bilo je dobro, bilo je svuda. Tramvaj je u unutrašnjem delu grada, to su sve bili povezani tramvajima. A što se tiče išli do Cvetka gore, Cvetka pijace, išli do Topčidara, išli svuda, bilo je dobra mreža. Ništa nije falilo. Da li su, na primjer, ekskurzije školske išle na Oplenac? Kako da ne. To je uvek bilo. Dolazilo se na Oplenac, ali onaj drugi deo,
koje je bio neka vrsta letnjeg dvora. To je bilo u okviru kraljevske porodice i oni su tu dolazili vrlo često na odmor. Ja sam imao priliku da posle Drugog svetskog rata u specijalnoj jednoj prilici da sam dobio da pregledam celu turu tog dela koji je bio u okviru kraljevskog dvora. Tu je kralj Petar prvi volio da dolazi i mene interesovalo da kako je to bilo namešteno. I onda sam preko nekih tamo pozvan i bilo je namešteno čisto u vojnom stilu. To je bilo toliko prosto i jednostavno unutra, a u narodnom stilu da ne možete da verite. Meni se suze išle na oči kad sam gledao to. Gledao sam, recimo, krevet kralja Petra I, vojnički krevet. Gledao sam one narodne stvari kako se kod nas u selu to radilo i upotrebljavalo. Nikakve to nisu bile neke iživljavanje ili što je znam. Sve je bilo... To sam gledao posle Drugog svjetskog rata, jer Nemci su to sačuvali, nisu dali da se dira. Ja se sećam možda kao dečak da sam video možda dva ili tri puta konjske zaprege na beogradskim ulicama i to su bili uglavnom neki siromašni ljudi koji su iz nekih manjih mesta prenosili neke stvari, ali to je bilo možda samo dva, tri puta u životu i to je isto bilo u 20. veku. Dakle, tad kad sam ja bio dete, a posle toga ne pamtim da sam video konjske zaprege na beogradskim ulicama. Jedino što ima ovako nekad u proleće, kada su neka venčanja, pa onda možda neko dođe kočijama. Ali konjske zaprege i sve onako kako, ja kažem, sa možda ja to vidio dva ili tri puta u životu, više nema. Konji i špediteri. I bili su pored jedna odmah mala ulica pored Karlovića pijaca. I tu bili su jedna kafana i oni su sedeli kućijaši. Sedeli su u toj kafani i čekali da ih neko iznajmi. Kafana Kalenić? Kalenić, jeste. A preko puta na Ćošku Mileševske bila jedna kafana. To su bili pevači tu. I bila kao finija kafana. A Botorećeva vila bila je sa druge strane. To je sve nestalo. Poštovani gospodine Radenkoviću, ja vam se veoma zahvaljujem što ste podelili sa nama vaša sećanja na izletovanje i provod i kulturno uzdizanje u Beogradu između dva svetska rata, odnosno uoči Drugog svetskog rata, a naše slušaoce pozivamo da nastave da prate naše emisije i da prate sećanje gospodina Radenkovića.